не хватало. И что после за, а? Это. А си извукал ову за Магда? Ешь. Sve smo sredili. Ok. Ajde, onda potpiši to, pa da završimo s tim. Sad imaš firmu. Slušaj me dobro. Ako Radovanima padne dlaka s glave na jebasi, sam ću se prijaviti i svjedočit ću. Nema te stvari na svijetu zbog koje bi ti žrtvovao sina. Samo bez nagli poteza, Zvonko. Postoji šansa da sve prođe glatko. Pa šta mi glatko? Neće on nikad odustati. Ma to su njegove predstave za nas. Ali nije tolika budala. Vidim na njemu da se lomi. Lokalni vlasnici su na strane Radovanjevi. Teško on tu i što može. Misliš? Vidi nam je šansa da Radovanjevi odustanu. Ti ne javljaš, pa cijelo jutro te zovem. A nisam čuo mobitel, reći šta je. Dođi do nas odmah. Je li idem za Čile? Sve ću ti objasniti, ajde požuri. Ako ga nećemo prijaviti, o čemu govoriš? Neću dida svog djeteta prijaviti. Da vidiš da on ne odustaje. Šta je tebi pravi? Dosta. Svi. O tome će im podlučiti. Ali majko, ako želimo kupovat Malaščicu, onda treba se... Malaščica. Juče smo dida pokopali, a danas kad se samo Maja sitila. Sad treba u živima, mislim. Vekić u kužinu i neka niko ne ulazi dok smo tamo. Oprostite, ali to se i nas tiče. Kate, dosta. Normalno. Kate je glupača, Maju treba slušat. Kate, jebim ti. Vekić. Ajmo u kužinu. Badaj ti Katu. Doći ona k sebi kad prođe sve ovo. Od danas pa nadalje. Sve je na vama dvoma. Ali papa, mi smo... Ne prekidaj me. Imate godine. Ja sam u školu.
luda. Obova, hvala Bogu. Imate familje. Meni se bliži 60. Vrijeme da vi preuzmete. Ma čekaj, ja to sad znači da odustajem od svega? Jesam rekao da me ne prekidate. Jesam rekao? O Malaščici ćete odlučiti sami. Šta god odlučite, ja ću vas podržati. Pomoću vam koliko god mogu. Ali ja više odlučivat neću. Odlučite šta ćete i kako ćete. Jedino što ću ja još odlučiti ovo. Iz ove kuće Zvonu niko prijavit neće. Ako ga prijavi, bit će za mene mrtav. Neću s njim rič progovorit do kraja života. Ma čekaj, kako ćemo... To ti je ko Sveto pismo. Ja sam svoj reka. Ja tako mogu ulazit neću. Majo, to je između braća. Ante, ajde dođi, didi s vome, dođi. Ajde, uskočite. Dobro, moli ti. Tamo mi insiste. A kakvi mi lipi sat imamo, ajde pokaži sat.